na Sajmona, najveća sala. Sad ti kažemo, idi Marko, gde? Idi da hoćeš. Ti ideš. Neko gura na stolicu, ti staneš. Što je stao? Pa stolica. Kada ti kažeš, idi do onog ulaza. Ti kreneš, kada staneš stolicu, ti zaobiđeš. Kada imaš jasan cilj i kada imaš autoritativnog vodiča, mnoge stvari koje bi te zaustavile inače kad to radiš sam ili kad radiš sa nekim ko ti nije dovoljno dobar autoritet, bi te sprečile da dođeš do cilja. E, ja sam onako poprilično autoritativan u tom smislu jer imam ne autoritet zvanja, nego autoritet znanja. Zapravo, ja upisao sam te doktorske studije na DIF-u, recimo za godinu dana bi trebalo da studiram i onda ću imati autoritet zvanja. Malo me zbunjuje ovo okruženje da ima puno doktora nauka, ali ovo je... To te demotiviše malo. Pa zbunjuje me. Jer mene u mojoj karijeri trenera niko nije pitao šta imam od formalnog obrazovanja. Niko, nikad.